započet ću ovu besedu kao i prošle godine, znači sa zahvalnošću organizatoru i autorima koji su ove godine postavili dosta kvalitetnih priča. Ono što jeste, ajde kažem, novina za ovu godinu, za ovaj uži izbor koji smo odabrali, Goran i ja, jeste da je na neki način konkurs postao regionalan, zato što u ovom izboru sad sem autora iz Srbije imamo jednu autoricu iz Rijeke, iz Hrvatske, imamo autora iz Cetinja, imamo autora iz Banja Luke, tako da eto, dosta se daleko čulo za ovaj konkurs, a nije ni čudo s obzirom da imamo jedan, što je bitno za ovakve stvari, kontinuitet, već eto, koliko sam godina, Goran i ja u žiriju, mislim, 5 godina, tako, 5. Ove, i to je dobra tendencija. Naravno, priča kao forma, neki vole da kažu da je nepopularna, da je roman dominira, ali ja smatram da to nije tačno, znači jednostavno postoje dobre i loše knjige, nebitno da li su u pitanju romani, zbirke poezije, zbirke pripovedaka. Evo ja u ruci držim jednu veoma dobru zbirku pripovedaka, znači najbolje kratka priča Pirata za 2019. Autori raznih poetika, raznih stilova, raznih pristupa, drugačiji žanrovi, nije baš bilo lako odabrati najbolje, ali dobro, tu smo da donesemo taj svoj koliko toliko objektivni sud. 3 autora su naravno nagrađena, još njih 10 je uvršteno u ovaj izbor. Imamo tu autori iz Pirota, malo dominiraju sada moji Nišli ove godine, što nije loše. I eto, ja pozivam i dalje autore da se javljaju na konkurs, da sljedeća godina bude još bolja i da se ide u ovom pravcu. Meni je stvarno, opet da ponovim, izuzetno drago da eto i autori iz regiona su čuli za pirotski konkurs i ovo je nešto prilično jedinstveno kada su u pitanju sajmovi knjiga, kada je u pitanju uopšte generalno konkurs za kratku priču.